papuću. Mali papuću. Daj, slav. Od zavu. Mali papuću. Ajde, brate, stvara me od zrača ima. Gdje je Mario? Mario, hoćeš slovo da prvišnjam dođu. A tebe ćemo barem. Nove kanišle sam skinio. Jel aj, evo, ali te uka. Hajde ove babe malo snimim. Hajde, hajde, malo povožaj. Ovi ste ovo kume, jebe, treba sad. Oni će ostati. Ostavit ću kod tebe kod Janije. Nima veze. Jedno tam, jedno vam. A ne, ne, zajedno. Kako svoja govna neko trljuji. Gde sam, hvala ima, mi smo mi zapravili. Ma de, to su momci, isto mi što. Gde imala ovo? Ja svoje neće, on spava sam, u svoj sobri ste spavali. Ja, sam. Jebote, ne moj, ne moj, ne moj, ne moj. Pravom kurac je tu. Neka čuvaju. Samo ti laj, Janjo, laj. Laj, Janjo, laj. Gdje ima ovoga? Nema gume više, jebem ti gume i sve. Pa imate u Lučka tamo guma, ne, čega ne ima. Ne, nema kod kuće da ima. Ima, od kombaja nema guma. Zapali oni. Evo, želje ima od kombaja, samo treba uprtiti. Dava, dava Ivi, Iva neće da nosi. Evo gledam, ona bježi pod kupu, ne znam šta je, ona se boji vatre. Idem bježi, kje dole, niče. Ove, djeca, to nisam ni vidio. Sad to vidio. Ja sam tako javno moram na ovdje. Hajde, dođi Uro. Jel sabraš? Hajde, dođi Uro. Eno, Đuro. Tam? Ja, on tam stoji. Doći, imam sad. Trebao bi doći. Ulo, svoje novi put. Vidio, vidiš kako se radi. To stari što nisi zapalio gumu večera. Ma ne, on je bilo. Ako ne, pa aj pove djecu ima jednu gumu. Oda, man. Ajmo ću djecu pet. Ajde. Ega, nema gumu, jemo. Ubite! Bale, tu gumicu sve stavi u guzicu. Evo, kaj se pali. Evo, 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 Moguće. Snimaj! Snimaj! Ajde, de. Ajmo, bile lale. Reći mi jedna guma, vidite dođe. Rođo, ajmo ćeš pronašat, Rođo! Ajde malo položaj. Evo, sad ćemo se spremiti. Rođo, probudi. Zapalit auto i... A? Pa da nije da odpada dok on dođe da mi izgori. A budem vuko prijeći sve. A? Prošlo je to mače. Novu kanišlu sam skinio i rekao da dijete napravim liju. Ovdje je nova kanišla, ženina. Dobiš ti batina kasnije. Ispičkat ćete. Ja sam napravio, a sad šta bude? A? Ojo, sam skinio ekšijer i operio. Mari, aj malo provožaj, Mari. Nici sad se napravio li ljudi. Nema to, ništa od toga. Nije
za ovom ujakom. Odi, sinko, djete, odi da provožaš. Odi da nema tebe nekakvom kraju provožaš. E, ovako. Idi ovom stranom i nosi ovako, odvije. Ajte vas dva u duetu. E, ovako, znamo sam. Znači, s ovom stranom ideš i ovako vozi. Znači, kad odješ to, e, pa. Ti ideš u stranu. E, pa. Božaj tamo. Kako pere svoj dađe. Mario, što treći u ovom drugu? Sebi. Ha? Sebi. A ko ćeš? Sada ću ja sebi. Ovo drugu.